hteo da vam kažem, danas sam počinio da snimam klip 6-7 put i iz 6-7 put ništa. 6-7 pokušaja, ništa. Ne znam znači šta mi je bilo. Čak sam imao i temu za klip i neće, brate, neće, nešto me, znači, nešto sam bio dizorijentisan totalno. I sad ću, znači, da snimim ovaj jedan kratak klipić, pa ću onda da snimim jedan dugačak. Ne mogu, znači, da postignem tamo, da ispišem, a teo bi da odgovorim, misli ljudi da neću da odgovorim. Pita me, znači, na tone ljudi me pita kako da dođem, brate, u Ameriku. Hoću da vozim kamion, kako da dođem, brate, u Ameriku. Jel može da se dođe nekako u Ameriku? Kaži mi, brate, kako da dođem u Ameriku. Ako me verujete, evo sad pre posla, znači, zadnji sat i po sam se tamo seo za kompjuter i gledao sam ja, znači, na Google kakva varijanta i šta ima, koja je varijanta. Prvo ovako, hoću da kažem jedno. Svako ko ima želju, ko ima cilj, ko ima volju, on će da uspe u tome u šta mu je cilj. Znači, to je tačka. Znači, ako, brate, imaš volju, možeš da dođeš. Ja sam, znači, proveo pored kompjutera jedno sat i po i išao na Google i ovako i onako. I ima neki sajt koji to radi. Ću da stavim u description, ću da stavim koji sajt. Oni nešto tu rade, nešto vozače, ovo, ono, Amerika, Kanada. Ja znam da ima za Kanadu, za Kanadu ima varijante. Ima neke kombinacije i znam da neki ljudi odlaze, idu u Kanadu tamo, dobiju tamo te papire, dozvole, radne, kako li već šta, ne znam, preko kompanije. I ovaj, i to za Kanadu ja mislim da može. E sad, što se tiče Amerike, ja koga god ja znam, znači koga god sam pitao, znači niko ništa ne zna konkretno, znači da kažem. Znači kad kažem konkretno, kažem ga, jeste brate, može taj ta varijanta. Evo sad ovako. Ja znam, znači ovo, znači što ovo pričam što ja znam. Znači, a znam i dečka i znam ljude koji su, čekaj, duzam ovaj ID u pičku, materinu za smrt. Da pokažem ovaj jebove ID. Ja znam dečka, znači lik, koji je doveo ovde ljude, znači doveo je, taj dečko ima Landscape kompaniju. Landscape, to je ovde, znači, kompanije koje uređuju vaše, za uređivanje dvorišta, znači. I taj dečko, on je doveo, on je bre doveo čovjek legalno bre neke naše ljude bre, ljudi dobili bre green card, dobili papire za iseljenje. Kako je sad taj dečko doveo te ljude? On je moj zemljak, taj dečko je Paraćinac. Kako je on njih doveo? Šta je po pitanju papirologije? Šta je po pitanju toga, znači, mora da ima papirologija, mora da ima neka, da li je neka lova. Znam, pričao sam s dečka koji je došao ovde, znači, dečko koji je došao tu kod njega, koji je jedan od tih radnika. I on kaže, brate, ja ne znam šta on, uglavnom, znači, eto, mi smo došli preko njega, svi. Sad, da li su tu neke pare, koja to kombinacija, ne znam, ali, znači, definitivno, ljudi dolaze na neke kombinacije. Koja je kombinacija, konkretno to ne znam, ali znam, znači, eto, znam taj čovjek, dečko, šta je već, da on doveo nekog radnika legalno, sve, znači, nema, ljudi su išli u ambasadu, išli su, sve, znači, proces je bio apsolutno legalan, nema ništa, pozvani su u ambasadu, bili jednom, pa pozvani u ambasadu na razgovor i ljudi su dobili, brate, iseljeničke vize, dobili su green card, dobili su social security broj. Sad mene, znači, šta me zanima, čekaj, ajde malo da skinem, pa malo ja da se slikam sad. Sad ću ja da se slikam.
A ovi što ne vole da me gledaju, brate, oni neka slušaju za ovo, vole da gleda. Jer nekako kad pričam ovako, nekako mi to nezgodno, pravo da vam kažem, ljudi. Kao da pričam, kao da sam lud. Ajde u pičku, mate, ajde. Evo, ovako. Po pitanju vozača kamiona, ja mislim, znači, a i ubeđen sam, da je pitanje dana kad će Amerika da otvori neki prelaz i neki prolaz za ljude, za vozače kamiona. Sad ja znam da su i tamo kratki ti vozači. Šta si ga, brate, zabiđao, jebam u majku u pičku. Aj jebote, jebo u pičku. Vidi majke ti. Čekaj, ja da ugasi, pa ću ugasi i on. Pička mu materina. Bože, ljudi, koja debil je. Ajde. Kaže, mnogo psuješ u klipu i to mi daš i zamrš. Imam još neki minut da vam ovo ispričam. Ovo će bude kratak klipić. Ja lično mislim da je samo pitanje momenta kad će Amerika da pusti konačno da dođe neki vozač, znači kamionđija čovjek. Jer to im fali ovde. I jeste fali. Pa ja ne mogu da nađem vozača za kamion. Ja tražim vozača, ne mogu da nađem vozača za kamion. Mislim, može se nađe vozač, mogu ja nađe nekog školarca, sad to, prvo to ovaj osiguranjima da me i cepa i mene i njega i druga stvar, on nema iskustvo, to su ti školarci, znači, a to mi ništa, brate, nekako to, ne znam. Ne može, neće da ga prime osiguranje. A ljudi koji već voze, uglavnom ljudi imaju posao, svi su negde. Drugo, dobri vozači, ljudi kupuju svoje kamione, neće niko dođe vozi kod mene. Ima, ali je retkost. Eto, mnogo retko. I eto to, ja mislim, to je moje neko mišljenje. Ja mislim da je to samo pitanje trenutka kad će to da se desi. E sad ja znam da i tamo i Evropa isto kratka sa vozačima. I ja stvarno ne znam šta se ovo dešava. Nije mi jasno šta se dešava. Ali ljudi moji, da vam ponovim opet još jednom. Evo, moram da idem unutra. Ako imate volju, želju, nemoj da stajete. To samo znam da vam kažem. Neću ništa drugo da pričam. Pa bilo kako, na koju kombinaciju. Naravno, gledajte da to bude nekako legalno. Nemoj da bude ilegalno. Jer ilegalno i dozvolu, ne možeš izvadiš dozvolu ovde kad si ilegalno. To ću da vam kažem. Znači, to vodite računa. Ovde kad dođeš ilegalno, brate, možeš samo da radiš nekak kao konobar. I tako ti neki poslovi koji nisu plaćeni dobro. Osim nešto, neku kombinaciju da radiš, brate. Ne znam šta drugo. Eto, ljudi, to bi bilo to. To sam teo, znači, da ispričam ljudima koji su me kontaktirali, koji su pisali komentare. Znači, eto, to sam samo teo da ispričam. Pa će da pravimo sad jedan duži klip. Ovo nek bude ovaj kratak. Ajde, pozdrav, familija, za vas. I vidimo u sljedećem klipu.